Nakon romana Opet sam te sanjao, koji je prošle godine u aprilu predstavljen ljubiteljima pisane reči od Aranđelovačkoj biblioteci, Ljiljana Šarac sa svojim novim romanom Zid tajni, pa za početak svi koji su čitali knjigu kažu da je izuzetna tema, drama, istorija, sve na jednom mestu. Roman Zid tajni je zapravo treća sreća. Prvi roman je Opet sam te sanjao, koji se bavi istorijom, 15. vekom i despoticom Jerinom Branković. A onda je posle toga došao roman Gde sam to pogrešila i nekako me pozicionirao kod publike, jer je potvrdio čitalačko iskustvo vezano za prvi roman i otvorio širom vrata zapravo Zidu tajni, koji je treće dete, treće čedo spisateljsko, koje je stvarno naišlo na izuzetno dobar odziv publike. Kada govorimo o istorijskim ličnostima, očigledno da vas žene iz naše bliske, a i daleke prošlosti inspirišu. Jelena Karađorđević, tajanstvena princeza o kojoj ne znamo mnogo, ali znamo to da je rodila poslednjeg Romanova. Tako je. Jelena Karađorđević je nekako bila na mom putu dok sam istraživala građu za roman Gde sam to pogrešila. Roman Gde sam to pogrešila istražuje sudbinu princa, opet kontroverznog princa Đorđa Karađorđevića, i kad god sam istraživala podatke o njemu, na tom putu se pojavljivala njegova sestra Jelena Karađorđević, o kojoj mi zaista znamo jako malo. Ona je jedna izuzetna žena. Nju su na ruskom dvoru, jer je bila udata za Ivana Romanova, zvali čarobnica, koliko su joj se divili i koliko su je voleli. Ona je jedna plemenita, blagorodna srpska princeza, koja je sve vreme u tuđini, jer je gotovo čitav svoj život provela u tuđini, mislila i volela svoj narod. U vreme balkanskih ratova, Prvog svetskog rata, ona pokreće humanitarne akcije i sa čitavim konvojem medicinskog materijala, sa lekarima, medicinskim sestrama dolazi u Beograd i Vranje, otvara poljsku bolnicu i leči srpske ranjenike. Godinama je ta bolnica funkcionisala i bila snabdevana materijalom pod rukovodstvom njenog supruga, njenog svekra Konstantina Konstantinovića, svekreve, i pod rukovodstvom same naše Jelene. I to je srpskom narodu dizalo moral, vraćalo veru, jer mi smo se oduvek kleli u Ruse, a to su bili izuzetno pozitivni primeri da oni stoje uz bratski pravoslavni srpski narod. Kada sam istraživala o njoj, pokazalo se da u to vreme u svim ruskim crkvama postoji tas za dobrovoljni prilog srpskom narodu. Nekako su se ti podaci zaturili, nekako ta priča nema mesta u našoj svakodnevici, i onda je ova knjiga bila dobar način da se ona osveži i da se izvuče iz tog zaborava, jer ova heroina bi u Francuskoj, Grčkoj, Engleskoj imala visoko mesto na istorijskom i kulturološkom rangu. A zapravo Jelena Karađorđević nije glavni lik ovog romana, sve počinje kada junakinja vašeg romana pronalazi njen dnevnik u zidu jedne kuće. Glavna junakinja, mogla bih da kažem da postoje dva paralelna, ravnopravna narativna toka, da je jedan savremen i vezuje se za Lidiju Živkovića, da je drugi vezan za princezu Jelenu Karađorđević, i da nekako u dve paralelne životne linije, dva životna toka, one egzistiraju u ovom romanu, a da se kao ključna tačka, jedno čvorno mesto, pojavljuje dnevnik koji pronalazi junakinja u savremenom vremenskom trenutku, a taj dnevnik je zapravo putokaz ka Jeleni i njenoj životnoj priči, ali i samo vraćanje glavne junakinje njoj samo, jer je ona fokusirana u jednom teškom prelomnom životnom trenutku, kada joj je odstranjena dojka, kada joj je konstatovan kancer, kada je muž napušta, kada joj se svet i život ruši, kada besmisao vlada njenim životom, a onda ta priča o jednoj srpskoj princezi koja je borac, koja je snažna, koja je preživela vihore i revolucije i ratova, je vraća samom životu i vraća i nadu i budi borca u njoj, i onda pokazuje nam kako su te dve junakinje zapravo jako slične.
zapravo možda i neka poruka našim čitaocima? Pa znate šta, poruka je da nikada se ne predajemo, da i to je ono staro, kada život zatvori vrata, on otvori prozor i da se neki svetli trenutak, svetla tačka uvek javlja, samo je treba prepoznati. Da li ste možda istražujući biografiju Jelene Karađorđevića, pomenuli ste i njenog brata Đorđa, došli možda do nekih novih zanimljivih ličnosti koje će biti okosnica nekih budućih priča? Pa potpuno ste u pravu. Prosto je to priča bez kraja. Ako zaronite u taj svet, onda se kao puzzle otvara jedna po jedna slagalica i bukvalno radeći na romanu Zid tajni, otkrila sam neobične sudbine njenih savremenika, možda njenog drugog brata i neke neispričane priče koje me zapravo mame i čekaju i traže da budu ispričane. Ne samo da čitaoci vole ovu priču i kritičari su je ocenili kao jako zanimljivu, zavredili ste i kandidaturu za nagradu Žensko pero. Jako sam srećna da je ta nagrada ponovo obnovljena, jer zapravo ako pogledamo koji su romani do sada bili nagrađivani, to su izuzetna imena i kao naslovi i kao žena autora koja stoji iza njih. I dugo je nije bilo i prosto je postojala jedna praznina na našoj srpskoj sceni, jer znate šta, biti žena pisac u Srbiji nije lako. Nekako smo nevidljive iza tog bastiona muških izuzetnih imena i oni su nekako malo glasniji od njih i malo stameniji, malo se bolje vide. I to Žensko pero iz te senke izlači izuzetne autorke i daje nam legitimitet i izuzetno je poštovana, pa i osvetljava novi roman i daje vetar u leđa novim stvaraocima, tako da sama kandidatura za Žensko pero je velika čast, a sve ostalo je prst sudbine, pa neka bude kako bude, bit će dobro ko god da je osvoji. Postala sam talac propalog braka iz neverene ljubavi. Ne umem da stavim tačku i nastavim dalje. Zapravo, pitam se ima li ičeg predavno. Nije me odnela bolest, ali bi to moglo da učini slomljeno srce.